Poštovani gledalci, Sezam produkcije, evo nalazimo se u centru Beograda, tačnije na trgu Nikole Pašića. Ja imam veliko zadovoljstvo da evo danas po prvi put ugostim u našoj emisiji gospodina Srđana Pejića Peju, našeg novog Sezamovca, našeg novog člana. Zaista mi je veliko zadovoljstvo evo, da sam upoznao jednog divnog čoveka kao što ste vi i nadam se jednog izuzetnog i kvalitetnog saradnika. Dobrodošli u Sezam produkciju. Dobro vas našao, ja sam Srđan Pejić Peja, pevač iz Vranja. Jako mi je drago da sam upoznao ovako divnog čoveka koji vodi jednu fenomenalnu emisiju i jednu, što se kaže, jednu od najvećih produkcija kod nas u Srbiji. Vam kažem, ja se dugo vremena bavim muzikom, puni 40 godina i posle svih tih napora i svih tih želja konačno sam došao u najbolju produkciju. Mi kažemo najbolji sa najboljima, nadam se da će tako biti i u tvom slučaju. Pejo, ti se dugo baviš muzikom, dolaziš sa juga naše zemlje, gde su ljudi vrlo talentovani, vrlo muzikalni. Zaista mi je zadovoljstvo da uvek ugostim nekog, da kažem, južnjaka u našu muzičku kuću. Nedavno si imao zapažen nastup na festivalu u Tuzli. Reci nam otkud ti u Tuzli i kako je prošlo sve to tamo? Pa slučajem okolnosti, ja sam upoznao čoveka koji je baš u organizacionom odboru tamo u Tuzli. I otpevao sam par pesama. Njemu se to posvidilo kako sam ja to odredio i rekao mi je, znaš šta, ti bi mogao da dođeš kod nas, da gostuješ. I ja sam to prihvatio onako oberučki, otišao sam tamo, otpevao sam, njima se to svidilo i baš sam naišao na jedan izuzetan prijem i drago mi je da sam eto, u Bosni počeo da pevam te bosanske sevdalinke koje izuzetno cenim i poštujem. Mi ćemo evo pogledati imali i deo sa tog nastupa, pa se vraćamo na razgovor sa tobom. Zadovoljstvo mi je. Pogledajte, Srđan Pejić Peja.
ako poznatih likova tamo na tom festivalu još? Pa tu su, boga mi, bile sve same zvezde naše estrade. Snežana Đurišić, Sejo Pitić, bile Hanka Paldum, Enes Begović. Tako da sam upoznao imao sam prilike da upoznam dosta dobre i kvalitetne pevače, što je za mene bilo zadovoljstvo. Jeste, to su i naši saradnici, mogu i da se pohvalim time. Nedavno je baš Enes bio u ovoj istoj emisiji kao i ti sada. Pejo, ti si ovdje s povodom. Upravo smo napravili jedan ozbiljan dogovor da radimo na tvojoj novoj pesmi. Eto, kako si se odlučio da za prvi profesionalni snimak? Pa znate kako, svaki pevač koji dugo vremena peva, koji se dugo vremena bavi, normalno se vremenom javi kod njega jedna velika želja da sve to pretvori u neki rezultat svog rada. Ja sam se odlučio za Sezam produkciju i mislim da nisam pogrešio, i pesmu koju ću da čujem, smatram da je to baš ona prava za mene. Ja se nadam da ćemo sve to i realizovati ubrzo i da ćemo te uskoro vidjeti na našoj velikoj bini, u našem velikom studiju. Mi smo i tu pesmu ekranizovali i počeli sa prezentovanjem nje širokoj masi naših gledalaca i obožavaca. Šta da kažem, nego još jedan put dobro nam došao u Sezam produkciju i tek smo počeli. Hvala vam na pozivu, dobro vas našao i nadam se da ćemo sarađivati kao pravi profesionalci. Tako je. Poštovani gledalci, najbolji sa najboljima.